Ima ljudi, danas ćemo pričati o jednoj aplikaciji Create the Destruction. To je neka aplikacija kao Fortnite, samo za slabije uređaje i postoji Android i Windows verzija. Ta aplikacija je uglavnom za slabije uređaje, ali počet ćemo od Android verzije, inače je samo za Windows je za slabije uređaje. Počet ćemo od Windows verzije. Windows verzija je taman je za onako srednje telefone. Znači ne bih je preporučio ako imate manje od pa 8, 4, 8, 8, ne bih je preporučio za uređaje Androidove ispod 8 GB memorije. Zato što sama aplikacija zauzima dosta, to je oko gigabajt i onda on ne isplati se. Aplikacija je slična Fortniteu po tome što možete da gradite, po tome što je Battle Royale i po tome slične su puške i to. Sljedeća verzija o kojoj ćemo pričati je Windows verzija. U Windows verziji preporučio bih tu aplikaciju umjesto Fortnitea ako imate slabiji računar, ako imate taman računar za Fortnite, onda bih naravno preporučio Fortnite. Ta aplikacija je bolja po tome što zauzima manje rama, treba vam manje rama da je pokrenete. I za Fortnite vam treba oko 4 GB rama, za ovo može i 2, 3. Tako da ako imate kompjuter ispod 4 GB rama ili manje, to sam i rekao. Tako da ako imate takav kompjuter malo slabiji, onda preporučujem da skinete ovu aplikaciju. Možete da je skinete preko Steama za kompjutere i preko Play Store za ove Androide, znači za telefone. Tako da, eto, ja snimam ovaj video o toj aplikaciji, zašto stvarno je dobra aplikacija za slabije uređaje. Tako da, eto, mi se vidimo u sledećem klipu i izvinite što me je duže nije bilo na YouTube. Nije mi se snimalo i eto. Tako da, doviđenja, vidimo se u sledećem klipu.